Dobro veče svima, ja sam Đorđe Jovanović, imam 26 godina i nedavno sam objavio svoju prvu zbirku pesama Skok iz gnezda. Pesma koju ću govoriti večeras je Dobrovoljni davalac krvi. Popunjavajući upitnik za dobrovoljne davaoce krvi, naišao sam na pitanje da li se bavite opasnim zanimanjem ili hobijem. Pročitavši to, zaduženo lice sam upozorio da verovatno nisam podoban davalac i ukazao mu na ovo pitanje. Pogledao je papir i pitao: dobro, kojim se bavite zanimanjem? Sanjare, rekoh. Zbunjeno me pogledao. U redu, a hobijem? Pitao je ponovo. Lepote lobijem, kaže. Znači vi ste pesnik, tako je, ponosno ga predupredio. On se na to stade smejati i reče: a pa neće biti nikakvih problema onda. I uputi me dalje doktoru da mi izmeri pritisak. Nije mi bilo pravo što mi se u lice smejao, mada se nisam preterano iznenadio. Sa tim da pesnik je retko ko shvata za ozbiljno, odavno sam se pomirio. A on, nesrećnik, i ne sluti kakvu je odgovornost preuzeo i šta sve može da se dogodi sa čovekom kada se moja krv u njega ulije i kada je srce snažno upumpa u sebe, iz njega ko zna šta će da se prolije. Možda zapeva, a možda zacvili i zagrebe. Bravo!